i otac i majka bili su Hrvati. A ona je još, još od dete svoje odveli u Beograd. Dete koje je ne zapamtilo možda Sušan. I ona je za uvek zavolela Beograd i smatrala Beograd svojim zavičajima. Tu je učila osnovnu školu, tu je učila i srednju školu, tu je i studirala. Ja sam, odlazeći po dvore, uvek nosio tu neku knjigu. Jedanput u prosveti nađem sećanja starih Beograđana. I kupim za Doru i ispalo je da je to jedna njena drugarica pričala direktno o njoj. Ona nije, Bog zna koliko volela matematiku i nešto se sukobila sa profesorom i ljuta naprla njegovu karikaturu u svetu. I profesor to primeti i oduzme. I onda je ceo razred strepio šta će sada da bude. Da će da je isteraju, pa šta će imati, čime će da je kazna i tako da. Vidite, to je zabeležila jedna njena drugarica koja je bila na nekom visokom položaju i ta svećena. Pogodilo se da sam slučajno poklonio tu knjigu. To ima više knjiga svećena, a pogodilo se da je bilo. Da je bila to baš ta knjiga i ona se radovala, baš odvolio. Do detalja ispričano šta se događalo na tom času matematike. Ona je diplomirala u 16. godini da vam prvu pesmu je napisala, gde je objavila. Ali kao studentkinja je našto produžila da piše i već 31. i 33. mi daje zbirke, postaje zapažena. A zapažen je našto profesorka fakulteta Anica Savić Revac, sa još njene tri drugarice i poziva ih na književno večer na Kalemegdanu Jovan Cvijete Zuzović da daju književno večer izložen. To je pratio i Sveta Maksimović na student istorije onda. I od tada počinje njihovo... Nije ni ono, ona nije ni znala šta ono smera. Ali to je bilo zapaženo i o toj večeri se zaista pisalo i pričalo. Pogledu pisao je i Sveta Maksimovića. Sveta Maksimović je tada kretao u društvu značajnih književnika srpskih i boema, još značajnijih boema. Tu je da bome i Blagojević, tu je i Tim Ujević, tu je i Rade Drajinac. Još po nekom. Ja sam dobro zapazio da moj, bio sam onda početni profesor u gimnaziji. Zapazio, mi imali smo književne večeri 50. godina u Domu armije, uveć je bila prepuna. Milovan Živković, načelnik mladeži za prosvetu, dovodio je sve, isto starije one književnike, dovodio je, ja sam bio voditelj. I u prvim redovima uvek kad sam ja radio, vidim Doru i Najda Novića. To je dolazio i Ivo Andrić, i Milan Bogdanović, i Belibor Gligorić, i Branko Ćopić, Desant Makinović, Mihajlo Lalić i tako dalje. I posle je bilo večer u Balkanu, tako. 56. godine sam je bolje upoznao, oni su napravili statut te godine, statut škole i po tom statutu savjet je najviši organ rukovodilja. I desilo se da su izabrali mene za prvog predsjednika savjeta više pedagoške škole. Onda ga sam tada upoznao mnogo bolje Doru i sve te profesore više pedagoške škole. Više pedagoška škola je bila tada na onoj Jerkaničkoj osnovnoj školi. Imala četiri učionice, imala jednu malu, to je bilo četiri sa tri moderna sobice i tu su držali sedmice i sve sedmice su tu držali. A jedna furuna je bila neizdrživo koliko se loži. Pod nemogućim uslovima se tu radilo, zaista. I zato je Ratko Stepanović, ondašnji direktor, dugogodišnji direktor,
napisao, tražio da se sazida više pedagoška škola i uspio je u tome. A ja sam mu prvi javio, tada sam bio već inspektor prosvjetni, inspektor iz pedagoškog zaveta, ja sam se pročitao da sam politiku, nisam. E, više pedagoška škola se gradi. To je ta više pedagoška škola gore, koje su mi radili mnogo godina, ali koja je posle pripala 75. prirodno u Čenatičkom fakultetu. Dora je bila izuzetno skroman čovjek, izuzetno pošten čovjek. Nevjerovatno nešto koliko je, a veliki znalac, a eto, sasvim skroman. Kada sam ja došao posle za profesora u Višu pedagošku škole, onda smo počeli da se družimo na Ivanović, Petani, ja, bili smo prvo bliski prijatelji, posećivali se vrlo često, dobra volila knjige. I tako je to išlo sve do 73. godine. Vidite, gospodin Rakitić kaže 20 godina, 4,5 decenije ovaj, pauza. To je isto, to se isto desilo i Katarini Bogdanović. U Srpskom književnom glasniku objavljuje kritike svih oblasti nauka. Dolazi u Kragujevac do direktora ženske gimnazije i sve prestaje. Posle direktor gimnazije u Nišu, sve prestaje. To se desilo i Dori. Udala se obaveze. To nije rad za dve godine, jer za dve godine nije mogla da dobije posao. Tek 35. dobila posao, za sve prvom stanovala. Dete drugo nije došlo, ništa se nije rodio, tek posle 9 godina. Zaista je bilo neko, i pedagoški rad nije ni malo lak. I vidite, za to vreme dok je ona ćutala, ona je u stvari prevodila 12 knjiga prevela sa slovenačkog. Najmodernije slovenačke pise, sve moderne pise je prevela za tri, za to vreme dok je ćutala. Ona je bila solidan predavač. Predavač odličan, koja je voljela i da skreće, tako dalje, da priča, voljela studente. A što je karakteristično, ona nije mogla da da slabu ocenu. Ona nije htjela da prisvane da nekoga ocenjuje i šta da zna. Ako nisi znao, nekako ti je nekako je puštala. Tražila je da uče studenti iz poštovanja prema njoj. To je radila u gimnaziji, to je radila i u višoj pedagoškoj školi. Tako je, to je i dobrota jednog, dobrota srca. Ona je odgovarala mesto studenta i posle smo to nekako zavodili ocenu.